Šta se događa kod rukovanja? Dobar dan. Ima oni koji hoće da se pokažu da su dominantni, pa vas poklapaju ovako I kaže zdravo. Pa se ovako odozgo moraju, to je kao u vaterpolu, ovako, ovako, dobar dan, kako ste? Vidite. Ima oni koji traže da se ruke, kažu, molim vas, rukujte se sa mnom, pa okreću dlan na gore, kao zdravo, zdravo. Šta to govori o tim osobama? Pa svašta nešto, zdravo, zdravo. Jeste. Ima oni koji vam uhvate prste ranije I lome da se zna da idu u teretonu. Ima oni što vam ostave ruku samo. Ko da nije njihova. Jao, ima oni što se sa dva prsta se rukuje kod dobro dan. Zdravo, sestro slatka. Ja, znate šta, to je prvi dodir između dve osobe. Mi smo taktilna bića. Taj dodir nam mnogo znači, to je prvi dodir. Vidimo da li je hladna ruka, da li radi cirkulacija ili ne radi, da li je topla ruka.